da se svađam. Pa, ali da se svađam zbog nekog momka, neću, skloni se od mene. Neću, skloni se. Ja. Jo, neću za sela. Skloni se, leži. Cica leži, cica nije legla, cica je sela. A ovdje rađe ovo iz konteksta. Ja vam mislim šta ti radiš, majke. A ne radim ništa, neću sam... Ne mogu zube, ja mogu da pišam. Malo, ma boli me uvo, Mićo, neću! Hvala. Evo kažem mu najnormalnije, samo da mi se ne obraća, evo za stolom sam bila drska i bezobrazna, nisam htjela do sad, bila sam on opet sad u prolazu mene dodiruje. I posle ja opet kriva. Jel trebam da budem odvratna, da kažem da je ološ, da je govno ono što trenutno ne mislim, da bi prestao to da radim. A što ti gledaš čovjeka koji je rekao da... Što ti gledaš čovjeka koji je rekao da... Da ga smijetiš. Evo pizu tebe. Ajde, on tebe dina više. Sada što ti dinaš, stara, kad čovjek rekao da ga usta meni. Šta? 50 puta govorio. U redu. Ti si mu rekao da te ne dira više sporo. Da. Sada što ti dinaš, stara, kad ti rekao da ga u životu ne interesu. Ne diram ga. Prvo, nikad se ne obraćam prvo. Jutro si došao u pošao. On se tebi jutro prvi obratio. Da. Mi smo krenuli preko Mike da komentarišemo. Ej, dobro, ok. I to je sve. Hvala. Da vidim. Okreni se, vidim. Ogledalo je. Imati svoje idole. Ljudi koji